Nepromišljena politika Vašingtona dovela je do katastrofe u Ukrajini, a civilna i vojna vlast u Kijevu krive jedna drugu za poraz, rekao je američki ekonomista i profesor Univerziteta Kolumbija Jeffrey Sachs u intervju za YouTube kanal Judging Freedom. Za Ukrajinu sada dolazi završnica, a Zelenski je očigledno u očaju. Dugi noževi su spremni u Kijevu, poređen je sa jednim od događaja u istoriji nacističke Nemačke. Tu su sada veoma ozbiljne međusobne optužbe. Noć dugih noževa dogodila se 30. juna 1934. godine, kada je uz odobrenje nacističkog vođe Adolfa Hitlera masakrirano rukovodstvo jurišnih trupa nacističke partije. Zvanična propaganda optužila je ubijenog vođu jurišnika Ernesta Harema da je organizovao puč. Profesor Sakt je primetio da se u Ukrajini već dogodila vojna katastrofa. Prema njegovim rečima, oružane snage Ukrajine šalju pešadiju u krvave napade bez podrške oklopnih vozila i avijacije. Analitičar je kao krivce za ovakvo stanje naveo SAD. On je primetio da je Vašington taj koji je gurnuo Kijev u neuspešnu kontraofanzivu, a da nije imao jasan plan. Saks je dodao da sadašnji tim spoljnopolitičkih savjetnika Bele kuće smatra najpatetičnijim koji je ikada video. Rusija ima superiornost u vazduhu, raketnu, kopnenu, a Sjedinjene države nemaju koherentan pristup kako da pregovaraju o okončanju sukoba, rekao je profesor. U poslednje vreme zapadni mediji sve češće pišu da su SAD i Evropska unija počele da zamrzavaju ukrajinski sukob, a podrška kijevskom režimu slabi.